Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Evo odmah možete da vidite u širokom kadru ko su moji gosti. To su predstavnici rukometnog kluba Vranje 1957. Znamo da naši rukometaši igraju u Super ligi, zaista su postigli istorijske uspehe. Trenutno šta im sve predstoji u nastavku takmičenja čućemo u ovom razgovoru. Ovog vikenda dočekuju ekipu iz Leskovca ovde na domaćem terenu. Pa dobrodošlicu želim treneru rukometnog kluba Vranje, Aleksandru Radosavljeviću, dobrodošli. Bolje da se našao, dobro dan. Tu je igrač Marko Ivančević, dobrodošao. Bolje da se našao. Evo, kao što rekoh, ovog vikenda ste domaćini. Međutim, poslednja utakmica koja je igrana bila je u Zrenjaninu. Tu je bilo nerešeno, ali tako? Tako je, 32-32. Kakav je bio ovo meč? Ma, ipak mi smo znali da igrati u Zrenjaninu je jako teško, bez obzira na Proleter, kako god da je sastavu. Proleter ima jednu dugu tradiciju, rukometnu tradiciju. Igrali su sve vremeno finale sa Barcelonom, finale Evrope. I ono što je evidentno je sad naša ženska reprezentacija, stalno su naše rukometne reprezentacije, što muška, što ženska u Zrenjaninu. Znajući sve to, znali smo da se čeka težak meč. Mi smo imali problem već u prvi 15 minuta utakmice, crveni karton opteretiran s Mirka Damjanovića, našeg novog člana, koji je tu utakmicu bio u Proleteru, i na te utakmice je dobio crveni. I posle toga imali smo problem sa Čolović Đorđem, desnim bekom, tako da smo pored Svanjeg ostali bez njega, tako da smo bukvalno 45 minuta igrali sa dva pivotmena, tako da sa dva beka. I ono što je promenite čitav koncept u toku utakmice, ideju, ono sve što smo spremali. Marko Ivančić isto tako posle povrede do duba nije bio u funkciji, čovjek koji je u procesu oporavka, i kada sabarete opet bez tri igrača, tako da taj nerešen rezultat je jako nama značajan u borbi za opstanak, našem cilju koji je postavljen pred ovu sezonu. Jer jednostavno pobjeda u Ubu i bod u Zrenjaninu, bukvalno, da ne kažem, 80% mi polako ispunjavamo svoj cilj. Ima dosta utakmica, ima i play-out i sve to stoji, ali na gostujućem terenu od direktnih konkurenata, kad uzmete bodove, od četiri moguće, tri smo doneli kući, sa ovakvim problemima moramo biti zadovoljni. Kažem, eto, ta utakmica je bila nekako čudna, ne bih želao da komentarišem i to suđenje, pogotovo pri kraju utakmice, i generalno mi moramo biti zadovoljni sa tim bodom. Naravno. Sada ste, je li tako, sa ovim bodovima osmi na tabeli? Tačno, tako, osmi sam na tabeli. Ono što je jako bitno, mislim, mi ove polusezone kuburimo sa, bukvalno naše pojačanja su jednostavno već u početku priprema imali povrede, evo sad se polako rehabilitujemo, onda u toku prvenstva desilo nam se to što jeste, eto, Marko je dobio udarac, da je jako teško je, trebalo mu je dve, tri nedelje tako već da mora da se oporavi i tako dalje. E sad mi znamo da vi ako imate jednog igrača, neka sportska forma koja je u tom trenutku pre povrede, ili čak i kad imate preklad, ako ležite 7 dana ili 8, treba vam 22 dana da dođete na nivo sportske forme pre te povrede i tako dalje. Znači, automatski, čim izađete iz tog toka rada, onda imate problem, kažem vam. Tako da, eto, prevazilazimo to, i ono što je jako bitno da je i naš raspored je katastrofa, mislim da kažem neto takav kakav jeste, da nama je već ovo druga tek utakmica u našem gradu, i naredne dve opet gostimo, tako da u ovom mesecu samo imamo sa Dubočicom. Bili smo u Zrenjaninu, igramo ovdje sa Dubočicom, idemo Kaću, Jugoviću, i idemo Dinamo Pančevo. Kad pogledate, opet imamo ta gostovanja. Teže je, naravno, kada gostujete, lakše na domaćem terenu. Normalno, tako da je drugačije to pred našom publikom, i tako da, evo, ove polusezone jako malo ćemo igrati pred svojom publikom, što nam daje da uradimo dobre zimske pripreme, i u prolećnom delu normalno imat ćemo više utakmica u Vranju. Pričat ćemo još, evo da pitam i Marka. Dakle, Marko, zbog povrede nisi igrao u Zrenjaninu, tako? Nisam. Da li ćeš sada biti tu na utakmici na domaćem terenu? Pa počeo sam da treniram, to je na treneru da odluči, ali treniram, vraćam se u formu i osjećam se spremno. Kako ste zadovoljeni od početka lige, kako sve ide?
Pa dobro, zadovoljan sam stvarno. Sve što se stvarno kuburimo sa povredama, teško je da se odradi trening kada su povređeni 3 ili 4 igrača u isto vreme što nam se dešavalo. Ali dobro, stvarno doneli smo bodove iz zuba, što je stvarno za nas odlično, i ovaj bod iz Renina, opet u gostima bod znači kao dva kod kuće. Tako da sve što smo trebali da dobijemo i da donesemo bodove u Vranje smo i ostvarili. Imali smo utakmice sa Metaloplastikom i Šapce, koja je već godinama u vrhu. Bude prva, druga, treća ekipa u ligi. Tako da, pored njih smo igrali sa Partizanom, koji je isto kao i Metaloplastika. Imali smo Kragujevac, koji je već godinama odmah ispod play-offa. Da li peta ili šesta pozicija, ali tu su. Koji je najzahtevniji protivnik sa ove liste? 12 timova, ali tako? Pa, definitivno Vojvodina. Vojvodina je već... Oni su prvi sada, 10 godina su... uzimaju titule i kupu, i u superkupu, i u ligi. Tako da to je definitivno najteže gostovanje i najteža utakmica svakako sa njima. Ali dobro, imamo ekipe koje mi možemo da pobedimo, sa kojima treba da igramo, i to je to. Da li ste od ove sezone u rukometnom ili u Vranje ili? Nisam, bio sam i prošle. I prošle, da, tako. Da, ova mi je druga. Dobro, u kom si klubu igrao? Igrao sam pre toga u Somboru, sam počeo iz Sombora, posle Sombora sam otišao u Dinamo iz Pančeva, posle Pančeva u Suboticu i došao sam onda ovde u Vranje. Kako se čini sada ovaj sastav, evo pričat ćemo naravno i sa trenerom, ali kako se tebi ovako čini sada sastav uz ova pojačanja koja se stigla ove godine? Pa dobro, naravno samo da se uigramo, svi momci su dobri, tako da nema šta loše da bude. Fali nam samo vremena da se uigramo i... biće sve dobro. U to ne sumnjam. Gospodine Radosavljeviću, evo rekli ste da zaista i te povrede zahtevaju neke promene, a i sama igra i ono što se na terenu dešava također u toku utakmice zahteva neke promene. Koliko je to komplikovano? dosta složeno u svakom slučaju. Ali, pa dobro, znate šta, mnogo je teško u principu kad vi u hodu popunjavate roster. Znači, ono kada morate, klub čini sve napore stvarno da oformi. Jer ovaj rang takmičenja zahtjeva bukvalno prelazni rok 28. I svi timovi nisu ni oni, svi da ne kažem, sa konačnim sastavima i tako da. Međutim, ovo vaše pitanje je stvarno složeno, jer vi kroz proces treninga morate da imate svoje planove, da ne kažem plan A, plan B, u svakom slučaju, i utakmica, svaka utakmica je živa, ona je svaka za sebe. Mi se pripremamo, radimo video analize koliko možemo u tom trenutku da, ali faktori suđenja, faktori, mislim, protivnik, da li u tom trenutku će neko da iskoči, morate da reagujete, ali... ono što je jako bitno u sve četiri faze igre, morate biti spremni. U ovom trenutku, ovo što je i Marko rekao, sad naprijed nama je Medić Dušan koji je počeo, priključio se, sertifikat nije stigao od Evrope da bi mogli da ga registrimo za Dubočicu, tako da opet u ovom trenutku očekujemo još par pojačanja. Mi smo na toj pivotenskoj poziciji doveli Mirka Damjanovića. I mislim da ćemo uspeti koliko toliko da tu odbranu pripremimo u nekom narednom periodu. Nadam se i sa Medićem već protiv Kaća u narednoj utakmici, on već trenira sa nama, da ćemo dobiti kvalitet više. Koliko je pojačanja ukupno bilo u ovoj sezoni? Pa bio je Matović i Nikola, znači Levi Bek koji je iz Kuvajta, bio je Bunjevčević koji je došao iz Izraela, Bunjevčević je napustio klub, ista pozicija Levi Beka. Matović je na početku pripreme 4. avgusta ima tu neugodnu povredu, očigledno tamo u tim arapskim zemljama ne radi kako treba, i onda je to malo i nespremno došao i usledila je ta od 4. avgusta, on više nije u funkciji. Kad pomoć Medić, Dušan je priključio se nama, on imao taj problem, izuzetno dobar igrač, igrao je finale turskog šampionata, ima problem sa leđima, sve je to sanirao i mi smo njega sačekali. I evo, on je sad tu priključen, kažem, neće moći protiv Dubočice da igra, ali već posle Dubočice ja se nadam da će i pozicija pivotmena Damjanović i Međedo i Sead, bili smo prinuđeni u tom trenutku da imamo pojačanje koje je on došao 3 dana pred Radnički. Tako da je onaj koji se bavi sportom zna i sam da jednostavno jako teško uklopiti s tako malo vremena igrača, tako da nam treba, što igrači se svesni, treba nam malo tu vreme da naviknemo, jer kad dovedete igrača
Iz druge sredine je pitanje kako on radi, on je tamo, ima neke druge navike, kako sa stručnom da vas nešto ne opterećujem, ali generalno kako se čuva prijatno tamo u toj ekipi, šta je traženo njega, šta će ovdje kod nas biti traženo i tako dalje. Znači sad ti problemi kako u odbrani, tako i u tranziciji, šta se traži od njega, treba i on da se navikne, da on te zadatke malo stvari, zato im kažem, ta vrsta, to malo vremena i volio bi da imaju nažalost, kažemo, u ovom trenutku i raspored nam ne ide na ruku. E sad, iskoristit ćemo svaku pauzu EHF nedelju, kada je reprezentacija u pitanju, iskoristit ćemo to vreme kad igramo da maksimalno se pripremamo za narednog protivnika. To nam omogućava da bude. I mislim kako vreme odmiče, da ćemo biti sve kvalitetniji i sve bolji. I ono što je krajnji cilj? Glavni cilj je opstanak. Opstanak, mi smo odmah najavili, znate šta, vi kao neko ko da uđe u ligu, sigurno da iskusni bukvalno superligaši ili Jarkos liga kako je bila prošle godine, oni između sebe jako poznaju, jako dobri timovi. Mi smo imali problem jer smo ušli u ovaj najelitnije takmičenje posljednji, jer se takmičenje je završeno, nismo radili play-off. Sve lige, i muška i ženska je završeno, mi smo nastavili takmičenje i vi niste mogli u tom trenutku da reagujemo mi sad sa tim pojačanjima, da mi nismo ne znali da ćemo realizovati ući u najviši rang. Jer jednostavno, Vranje u tom, ja kad sam došao u klub i nije to bilo, bilo je tu, taj Goč je bio neprikosnoven, nepobeđen, tako da. Mi smo napravili to što smo napravili, ušli smo, ali odmah posle toga imali smo problem dovođenja igrača. Svi dobri igrači su već bili zauzeti. Zato što vi zarotirate, od tipa Vojvodina, sad smo Metal Plastika Vojvodina, ovaj ode u Vardar, Srdanović dođe, Simić i Crvene zvezde. Već su se rasporedili, da. Da, izrali, onda u tom trenutku mi smo se posegnuli za pojačanjima koji su bili inostranstvo. E sad u ovim arapskim zemljama ti igrači ne treniraju, stvarno to je tako, i kada dođu, ponovo se vrate neki naš ritam rada, evropski, znači konkretno, i onda tu malo imaju, malo je to i naporno i tako dalje, ali to su ti rizici, kažem. E, Bogu hvala, ovo će sve da prođe i da ćemo stvarno da u prolisnom dijelu, kada je najbitnije, mislim da ćemo tada biti pravi. Da, ja verujem da će sve biti u redu. Marko, da li si igrao protiv Dubočice, kakvi su oni protivnici? Pa igrao sam ranije dok sam bio u Pančevu i Subotici. Pa Dubočica isto je ekipa koja već godinama tu drži tu sredinu tabele. Dobra ekipa sa iskusnim igračima, ali mislim da u Vranju možemo sve. Tako da idemo naravno na pobedu i da damo svoj maksimum, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Da li je publika ono što je ključno za igru na domaćem terenu ili je nešto drugo? Ili je to jednostavno ta opuštenija neka atmosfera? Zašto? Poprijatnije je naravno da se igra u Vranju, kući pred našim navijačima. Pozvao bih ovim putem da dođu da nas podrže, da napunimo halu i da nam budu igrači više. To je tačno kada? To je u subotu 19 časova. Subota 19 časova, sportska hala, tako? Da, sportska hala. Sigurno sam da podrška Vranjanaca neće izostati i da zaista će vam dati, što se kaže, vetar u leđa. Koliko je ova utakmica značajna i kakve bodove ona može? Koliko bodova može, dakle, sada da vam donese ako pobedite? Pa, dva boda, normalno. To je dva boda, ali... Je li to menja plasman na tabeli? Na tabeli. Pa uvijek, dobro, to se zavisi od kola do kola. Zavisi od rezultata drugih ekipa. Ali, protiv Dubočice, ono što je rekao Marko, dugo igraju zajedno. To je ekipa koja je prošle godine bila peta. Imaju iskusne, dugo igraju zajedno. Tako da, mislim da uz vranjansku publiku da ćemo dati mi svoj maksimum u ovom trenutku. Metal Plastika koju smo dočekali ovdje je igrala Evropu. Evo sad sinoć igra protiv ekipe Vojvodine, u zadnje 3 minuta je bukvalno poklekla. Te 4 minuta sa jednim sistemom i rosterom da igra 16 igrača, tako da Dubočica je normalno za respekt. I dva boda bi bilo fenomenalno da mi uspemo da realizujemo. Ne sumnjam, sigurno ukoliko ostavimo i probamo u ovom kratkom vremenu da odigramo što kvalitetniju odbranu u subotu i da probamo da dođemo što tih više laganih golova. To je, mislim, onaj recept i ka tome ćemo da stremimo sigurno u subotu. Normalno, vranjanska publika je veoma poznata, rukometna publika zna da prepozna, tako da će sigurno nagraditi ove momke i prepoznati tu energiju koju oni budu dali na parketu. Neće biti predaje, nije opcija, u svakom slučaju oni jesu favoriti, ali samo na papiru, dok ne izađemo. Svi smo isti,
Tako da nikome ne dajem šansu bez obzira, mislim sad, kažem vam. Ali ne možete ti ga predvidjeti kao u Zenju, da će ti neku udarat, ba igrač iskoči, da li niko, ili, mislim, to je nešto sad. Što ćemo da vidimo šta će biti na utakmici. Naravno, naravno. Ja na početku rekoh, evo i sad ću ponoviti, ovo je zaista istorijski uspeh rukometaša, sam ulazak u najelitniji rang takmičenja u Superligu i verujem da ćete opstati, što se kaže, do kraja. I grad je podržao, priredio je prijem to za rukometaše, je li tako? Da, na samom početku? Pa ne, ja bih se zahvalio stvarno gradskoj upravi. Grad je stoji iza nas i stvarno je to nešto fenomenalno. Mislim da je to prepoznatljivo u Srbiji. Jednostavno znamo da smo jako stabilan kolektiv i svesni su ljudi da i ovo sve što je tako nekako brzo ispalo i malo i da ne kažem financije i organizacijono da se sačekao najelitnije takmičenje koje zahtjeva puno, puno inovacija u organizaciji utakmice. I opremi verovatno. I sve to treba uklopiti i naš sekretar kluba i tako dalje. Mislim, ima mnogo obaveza jer ona više rang takmičenja zahtjeva i odnose prema medijima i sponzorima lige i tako dalje. To nešto što nije bilo u i normalno da je to sad neko vreme adaptacije i nas na ovo obaveze koje nas čekaju. Sve, ali bez podrške grada to ne bi stvarno mogli da realizujemo. I ja im se stvarno ovim putem zahvaljujem stvarno, jer bez njih i stvarno imamo podršku, imamo uslove sve za rad. I mislim da sigurno ćemo opravdati svaki dinar koji ulože u ovu ekipu. Verujem da će tako i biti. Hvala vam veliko. Želim vam puno uspeha u subotu. Vidimo se i pozivamo još jednom Vranjanci, ali tako, 19 sati sportska hala, da dođu i da podrže. Da dođu u što većem broju, normalno. Mi bi voleli i mislim da ćemo sigurno vremenom u svakom slučaju dvorana biti punija i rezultati će biti sigurno po želji svih nas. Hvala vam veliko. Hvala Eto, poštovani gledalci, bili su to gosti iz rukometnog kluba Vranje 1957. Reč je o superligašu. Dakle, oni se takmiče sada u najelitnijem rangu takmičenja u rukometu. Predstoji im još jedna zanimljiva utakmica za vikend. Svi ste pozvani da ih zajedno podržimo. A to su bili Aleksandar Radosavljević, trener rukometnog kluba i igrač Marko Ivančević.